Dakle, i tu da probamo da stvar razjasnimo, mada je to poprilično jasno, ne treba tu nekih velikih škola ili puno pameti da bi se to razumelo, samo može nedostatak dobre volje ili zla namera da to prikaže drugačije. Ja to zovem zlom namera. Postoji jedan broj tesnih, vrlo tesnih ulica gde mi ne možemo da idemo sa našom mehanizacijom. Mi imamo onaj mali bobcat koji nekako uđe i uradi te ulice. Naša namera je bila da uđemo do svake kuće, dakle svaku ulicu. Bilo je nekoliko pokušaja u nekim ulicama i nije se moglo iz prostog razloga što opet nismo želi da slušamo, nismo želi da uključimo svu pamet. Prosto jedno parkirano vozilo je onemogućavalo našu mehanizaciju da te ulice sredi. To jeste jedan od komšija, ali će morati ljudi u tim ulicama da se između sebe dogovore. Mi smo više puta apelovali preko vašeg medija i televizija da se uklone parkirana vozila, da nam omoguće da uđemo i da pročistimo te ulice. To znači da nismo mogli da bacimo ni so. To je pojava koja je bila i ranijih godina, nije bila tako jasno izražena jer posle 2-3 dana dođe neko toplo vreme pa se taj sneg koji je na asfaltu otopi. Sada je specifična situacija što je 30-30 dana bilo ovo hladno vreme i taj se sneg nije topio, već se samo ledio, tako da sada stvarno ima u nekim ulicama pristojna debljina leda. I to leda? Tako je. Mi smo želeli, nažalost nismo mogli da istretiramo te ulice zbog upravo onih koji su parkirali svoje vozila. Neke sokake teško raditi jer su vrlo tesni i slepe ulice, pa nemate gde da okrenete mehanizaciju. Pre svega tu mislim na one sokake 9, 10, 12 koliko ih ima u naselju Đeran sa onim uzvišenjima. Mi smo gledali da ljudima iz tih ulica damo određenu količinu soli, da oni ručno to baci, da otopimo taj led. Neki su dolazili, imamo spisak ko je sve zatražio so, istretirali te svoje sokake i tamo je situacija bila bolja. Neki čak ni to nisu želeli.